Nastavljamo razgovor sa našom gošćom Milicom Jokić. U prethodnom segmentu nam je dala mnoštvo dobrih saveta kada je u pitanju prva prijava za posao, intervju, prva prijava za praksu. E sada kad smo već kod prakse, Jana i ja smo treća generacija praktikanata na Zdravo 20. praksi. Ove godine se takođe otvara poziv za praktikante, to inače možete ispratiti na sajtu 20.rs, a sa Milicom ćemo vam približiti ono što smo mi zapravo iskusile na toj praksi. Tako da, Milice, pitala bih iz tvog ugla, po čemu je Zdravo 20. praksa jedinstvena? Zdravo 20. praksa je pre svega društveno-odgovorni projekat kompanije Galenika. Fokusirana je na prevenciju u oblasti fizičkog i mentalnog zdravlja 20-godišnjaka i zbog toga i tražimo angažman tih 20-godišnjaka na ovoj praksi kako bismo od njih dobili inpute vezane za to šta je važno u ovim oblastima kojima se bavimo i u skladu sa tim koji bi to sadržaj za njih bio interesantan i informativan. Zdravo 20. Je zamišljena kao praksa, traje 6 meseci, plaćeno je, radi se 4 sata dnevno, međutim 5 dana u nedelji, ali postoji ta fleksibilnost, da kažemo, i tog hibridnog načina rada, dosta rada od kuće, naravno, i naravno kako bi se obezbedilo usklađivanje praktikanata što se tiče obaveza vezanih za fakultet i za ovaj, ajde da kažemo, radni angažman. Sjajno si to sažela. Sve ovo što si navela zapravo jesu karakteristike prakse koje su i privukle nas kao tada potencijalne praktikante. Sjajno. Ono što je još možda važno od tehničkih stvari vezanih za praksu, to je da je namenjena studentima završnih godina osnovnih studija i master studija bilo kog fakulteta. Ono što, mislim, važno je samo da su na teritoriji Republike Srbije i da budu negde posvećeni ovoj ideji, odnosno da razmišljaju o temama i da se informišu o temama, da daju neke inicijative iz oblasti prevencije fizičkog i mentalnog zdravlja. Ono što bih ja volala vas da pitam, ako nije problem, jeste Svakako. šta je na vas ostavilo najveći utisak u samom tom prijavljivanju na praksu? Pa, meni je bilo najzanimljiviji taj deo prijave gde mi treba da pošaljemo naš video, pošto nisam videla da se to traži na mnogim drugim oglasima za posao ili praksu. I meni se taj deo posebno svideo jer sam onda mogla da nekako iskažem kreativnost koju Motivaciju. imam i motivaciju, jel te? Mislim da je to jedan sjajan način da se zapravo razvoje kandidati, odnosno da se napravi neki presek onih koji možda jesu i onih koji možda nisu. I taj deo je meni zapravo bio najupečatljiviji. To se šalje odmah kada se prijavljuješ, taj prvi korak, tako da mislim da je i najzanimljiviji. Ne znam šta je tebi bilo najzanimljivije u tom delu selekcije. Lepo si rekla, to je razdvojilo ostale pozive koji su možda eto i u tom momentu bili dostupni. Kao što si rekla i pomenuli smo to u prethodnom segmentu, CV jeste ta prva ulazna tačka za prijavljivanje, ali ono što je meni lično ovu praksu nekako stavilo na vrh, sam taj proces selekcije jeste baš taj video segment. Sada ponavljamo se oko njega, ali ima neverovatnu važnost u samom procesu selekcije jer je nama kao potencijalnim kandidatima dao priliku da se na jedan neformalan način predstavimo. Pa sada kogod da je sa druge strane, ima priliku da usvoji te informacije koje šaljamo kroz video format. Mogli su da nas vide, da vide ove naše pokrete, gestikulaciju, što mislim da je jako važno za izražavanje motivacije. Tako da je to bilo i evo do danas najzanimljivija prijava za bilo koju vrstu angažmana. Rekla bih da je taj video u stvari bio neka vrsta unapređenog motivacionog pisma. Nije nešto što se pisalo, ali zapravo smo kroz taj video i trebali da iskažemo svoju motivaciju, kako mi planiramo da se uklopimo u ceo
tim, kako planiramo da doprinesemo, šta želimo da naučimo i zapravo jeste bila jedna modernija forma tog motivacionog pisma koje smo pominjali u prethodnom segmentu. Žao mi je što ljudi ne mogu da vide, tu su Lara i Nikolina pored nas dve, ali mislim da smo imale stvarno jako zanimljive ideje i da ljudi, sledeći potencijalni kandidati koji bi se prijavljivali za praksu, ne treba da se plaše da eksperimentišu, jer na taj način pokazuju ne samo, ne znam, svoje umeće za kamerom, edit ili slično, već prosto ta kreativnost koja je neophodna, opet jedna neophodna veština i sposobnost dalje za rad na praksi. I motivacija. Apsolutno se slažemo, te video je pokazao toliko toga o kandidatima, ali me zanima, vam bilo opterećenje da ga napravite i koliko je to trajalo u vašem slučaju? Mislim, vam bilo neko dodatno opterećenje koje stvara pritisak ili ste, ne znam, s lakoćom to uradili i pristupili tom zadatku? Pa rekla bih da možda za nas dve imamo određenu pozadinu u stvaranju multimedijalnog sadržaja, tako da nam je to bio samo jedan novi izazov, jer smo morale da inkorporiramo u sam video ne samo veštinu, kao što sam malo rekla, ok, znamo da snimimo, znamo da postavimo kameru, znamo da izeditujemo, već na određen način znamo da prenesemo priču. Tako da rekla bih da je više bilo izazovno nego nužno teško i opterećujuće. Tako da ako pristupimo i ako potencijalni kandidati pristupe tom videu na taj način, mislim da će iz toga proizaći jedan sjajan sadržaj. Da, svakako nije bilo teško ili naporno, jer je nama to bilo bitno i znali smo koliko je i ekipi Zdravo 20 bitno da taj video zapravo bude dobar, a zahtevalo je dosta vremena. Ja sam pomagala njoj kada je ona snimala svoj video i ona je pomagala meni i mislim da nije problem ukoliko vam neko pomogne da snimite video, bitno je samo da se vidi da je to vaša ideja, da se vidi da ste se vi zaista potrudili oko tog videa, a ne da ste, ne znam, samo uzeli i snimili se i to je to. Stvarno je bitno da ako imamo neku ideju koja je možda čak i zahtevnija, ok je da pitamo nekog prijatelja druga da nam pomogne, ali stvarno da se potrudimo da to bude naša lična karta, ajde tako da kažemo, da nas to u pravom svetlu zaista predstavi. Da bude nešto što ima veze sa vama zapravo i što onu autentičnost koju smo toliko puta pomenuli zapravo prikaže. Volela bih samo da uvežem ovaj moment sa nečim u čemu smo pričale u prethodnom segmentu. Ne treba da se plašimo ako mislimo da možda nismo najkreativnija osoba na svetu. Ja ne mislim da sam najkreativnija osoba na svetu, ali sam uložila mnogo, mnogo strasti u sam taj nastanak videa, jer sam strašno mnogo želela da se istakne i da imam priliku za dalji krug selekcije. Ukoliko osjećate taj strah da, ne znam, video neće biti savršen, nema potrebe. Samo budite svoji, jer to je ono što zapravo i želimo da prikažemo tim videom. Ako se dovoljno potrudite da uvezete sve ono što vas motiviše za prijavljivanje, to će se vidjeti kako god da na kraju taj video izgleda, a definitivno će pomoći kasnije u samoj praksi. Nije bitno, opet moram da naglasim, biti najkreativnija osoba, ali u timu koji smo mi imale, svaka imala priliku da izvuče nešto kreativno iz sebe. I upravo je to i važno, ne tražimo savršenstvo, razumemo da ne dolaze profesionalci na praksu, upravo. Ali da, tu kreativnost i specifičnost i predstavljanje zapravo sebe kroz neki video materijal je ono što je ključno da bi ta prijava dobila priliku i da dođe na intervju. S obzirom na to da su Zdravo 20 društveno odgovorni program kompanije Galenika, čiji si ti zaposleni, šta bi ti rekla, koja je zapravo svrha ovog programa i koji su ciljevi prakse? Ono što je, da kažem, najopštiji i najočigledniji cilj ovog projekta jeste da se čuju mladi u njihovim 20. godinama, zapravo da, kako bi se odgovorilo na neke njihove potrebe, kako bismo znali šta je polazna osnova i šta je dobra direkcija, jel, za i kreiranje sadržaja i za neke možda buduće projekte ili teme koje se otvaraju u budućnosti za mlade. Važno nam je da dobijemo input od te generacije
vezan za njihova interesovanja i eventualno neke zabrinutosti ili samo preokupacije u oblasti prevencije u fizičkom i mentalnom zdravlju. To je ono što izdvaja Zdravo 20. zapravo kroz ne samo mi kao praktikanti na ovoj praksi, već i šira publika, ciljna javnost koju targetira. 20-godišnjaci kroz Zdravo 20 imaju priliku da se izraze, da iskažu ono što misle, osjećaju, da istraže teme koje ih zanimaju. To je ono što je privuklo. Meni je Jana zapravo predstavila praksu. Privuklo nas je sama ta činjenica da ćemo mi zapravo biti glas jedne ovakve platforme koja govori o svim aspektima koji su važni za život svakog 20-godišnjaka. Bilo da ste studenti ili ne, bilo da ste zaposleni, koji god da ste put odabrali ili na kojem se nalazite, nekako Zdravo 20 pokrivaju sve te teme. Zdravlje, mentalno, fizičko, seksualno, o svemu možemo da pročitamo i nekako je zahvalno kada znamo da smo bile deo svega toga. Zapravo je i jako inspirativno, jer kroz rad na projektu Jelte dobijemo inspiraciju da razmišljamo o nekim temama o kojima možda pre toga nismo razmišljale i da istražimo o nekim stvarima o kojima nikad samo inicijativno ne bismo nešto potražile. I ja mislim da je to bilo i meni ključno, jedna od ključnih stvari tokom ove prakse, gde sam mogla na neki način da razmišljam izvan kutije i da se postavim u jednu malo objektivniju poziciju gde nije samo moje mišljenje bitno, nego i glas cele generacije. I mislim da je to u stvari, za to je zaslužan i ceo tim i ljudi iz Chapter 4-a koji su radili s nama, kao i naše prijateljice sad već koje su bile s nama u timu. Mislim da smo svi zajedno onako inspirisali jedne druge i istraživali neke druge segmente prakse i 20-ih. I preneli ste to i omogućili, učinili dostupnim i svim ostalim pripadnicima svoje generacije. Kroz sam period trajanja praksi imali smo različite obuke, različite treninge. Volila bih da nam sumiraš nekako iz tvog ugla. Imali smo treninge i u Galenici sa tobom i sa tvojim koleginicama. Koje su to veštine i znanja koje bi istakla, koje praktikanti zapravo nose nakon završetka prakse? Svakako, osim iskustva u kreiranju relevantnih sadržaja, jel, koje stičete u radu u timu i samostalno i uz podršku Chapter 4, takođe za praktikante su obezbeđene i neke obuke, neki treninzi, pre svega trening digitalnih veština kao ulazni trening koji vam omogućava da se dalje bavite samom praksom i da radite na tim zadacima. Zatim postoji i obuka i organizovana obuka iz oblasti odnosa sa javnošću, a tim iz Galenike organizuje za praktikante neku soft skill obuku, soft skill trening u zavisnosti od potreba aktuelnog tima, da tako kažem. Tako da to su neka značajna iskustva, neke značajne reference, da tako kažem, i neke mogućnosti koje se i dalje otvaraju, dakle to iskustvo sa prakse može da bude upotrebljeno i na nekim novim poslovima, ali isto tako možete dobijete priliku, kao što ste vas dve dobile, da nastavite sa radom. Da sedimo i razgovaramo sa tobom. Tako. Jano, ja bih voljela tebe da pitam, sada znamo već da smo imali priliku da pišemo različite tekstove, pravimo objave za Facebook, Instagram i slične platforme. Koji od ovih treninga koje je Milica pomenula je na tebe ostavio najveći utisak? Pa meni je trening u Galenici zaista bio sjajan. I, dobro smo se provele. Stvarno smo se sjajno provele i ja smo se zadržale, ali to vreme je prosto proletelo i dobili smo puno informacija koje nam nisu bile samo bitne za praksu i za sam posao, već i za privatan život. Tako da mislim da je taj trening onako sveobuhvatno uticao na mene, ali
što se tiče treninga koji smo imali za PR, meni je taj trening bio jako zanimljiv. Jako koristan. Jako koristan, da. Pošto, eto, nismo možda baš imali prilike da se susretnemo sa PR-om kao takvim i taj trening nam je nekako stvarno otvorio vidike i zapravo ukazao šta sve može da se radi u okviru jedne PR funkcije, organizacije, kako god. Tako da mi je neke neophodne veštine za dalji rad na praksi. Definitivno nam je pomogao u kreiranju sadržaja, pravljenju planova, što je sve bilo integralni deo prakse, ali soft skills akademija soft skills trening ostao je definitivno kao nešto što ću sigurno koristiti ne samo u daljem radu, gde god da me karijerni put odnese, ali sve ono što smo naučili o mekim veštinama i o njihovoj primeni, o tome kako zapravo da ih inkorporiramo u svakodnevnicu, ali i u svakodnevnicu na poslu, to je neprocenjivo znanje. I mislim da svako ko, ako ikada treba sebi prosto da obezbedi priliku, bilo nešto online da pronađe ili slično, da poseti i da osluša jedan soft skills trening. Ne, ili razne. Ili, soft skills treninzi su univerzalno dobro. To, da, svakako. Mogu da definiš. Ajde sad malo da se vratimo na proces selekcije, ali kada je ova naša praksa u pitanju. Kako izgleda sam proces selekcije? Pre svega, za kandidate koji se prijavljuju na praksu je važno da isprate i moment otvaranja konkursa i da prate sajt 20.rs, da ispune sve propozicije koje su propisane tim konkursom, odnosno da pošalju punu prijavu, svoj CV i video koji se traži. Pregledanjem svih pristiglih prijava, odnosno ne svih, nego onih koje su potpune, biraju se one koje nam se učine, da kažemo, najboljim i te najbolje prijave dobijaju priliku i za intervju sa timom iz Galenike. Intervju i sama prijava su negde podjednako važni. Ne mogu da dam prednost ni jednom ni drugom, ali intervju sam po sebi ima svoju svrhu, kao što inače ima, to je upoznavanje kandidata, da kažem, provera nekih pretpostavki koje su se stekle na osnovu same prijave i na osnovu CV-a i na osnovu videomaterijala, davanje mogućnosti kandidatima da kažu nešto više o sebi, o svom dosadašnjem iskustvu i očekivanjima od same prakse, i da pokažu stvarno tu svoju motivaciju i sve one karakteristike koje su za same kandidate, što se nas tiče, jako važne. Da li se sećaš možda naših intervjua? Pa, sećam se delimično. Sećam se šta je ostavilo najveći utisak na mene na tim intervjuima. A to je bila pre svega širina vaših interesovanja i informisanosti takođe fluentnost u komuniciranju svega toga. To je ono što me negde, ako mogu da kažem, ostavilo bez daha. To je bila i dodatna neka vrednost, odnosno neke kriterijume koje sam prethodno imala definisane kao kriterijume za izbor tih kandidata. Mislim, nisu to neki striktno definisani kriterijumi, ali jesu neke karakteristike koje su važne za praktikante. Između ostalog, pored ovoga što sam navela i što je kod vas bilo baš izraženo, to su i negde, da kažem, proaktivnost, inicijativa, spremnost na posvećivanje tim zadacima, ne mogu da kažem spremnost da se radi, a u stvari jeste spremnost da se radi, to jeste za vas u tom trenutku posao. Odgovornost prema svemu tome i razumevanje značaja tog sadržaja koji kreira. Mislim da si nam donekle koja je sada i opisala idealnog kandidata. Ja se nadam da smo i ole deo svega toga ispunile. Samo jedan fun fact, ti to do sada već znaš. Mislim da se oko 200 kandidata prijavilo u prošloj generaciji.
meni je bilo jako zanimljivo, jako sam srećna zbog toga. Jana i ja smo najbolje drugarice, odabrane smo zajedno. Mislim da u tom momentu to jeste bilo nešto čega smo se možda malo plašile, jer prosto treba razdvojiti nas dve kao dve persone, a opet prijave definitivno se vidi da smo radile zajedno. Ja se, na primjer, nalazim u nekom ćošku u njenom videu. Ona je, dok smo snimale moj video, sedala na stolici pored mene, čitala mi pitanja, tako da stvarno smo zajedno radile na svemu tome i ovo je jedna sjajna prilika bila i za nas. Tako da, ali da, ovo što si, sve te karakteristike koje si navela čine idealnog kandidata. Ali bi dodala možda još neku veštinu koja se izdvaja, koja je neophodna prosto za rad na ovom projektu? Možda pre samo spremnost da se radi na unapređivanju veština koje su neophodne za sam rad, ali za same zadatke, za kreiranje različitih sadržaja, za i za sajt i za sve društvene mreže. Dakle, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn. Sve. Znači sve u svemu da budemo upoznati sa samom platformom i sa interesovanjima, jel te, mladih danas. To i jeste bilo ključno za kreiranje sadržaja. Kada bismo iz meseca u mesec planirale taj sadržaj, polazile smo od toga ne samo šta je nama bitno i o kojim temama bismo mi volele da pišemo ili čitamo, već najčešće bismo se konsultovale sa našim vršnjacima, bilo to prijatelji, bilo to kolege sa fakulteta, generalno ljudi koje poznajemo iz svih različitih pozadina. Oni su nam davali inpute u tome šta je ono koje informacije njima zapravo fale. U moru svih informacija danas preko interneta, svih društvenih mreža, ipak uspeva nekako da se izgubi suština svih tih sadržaja, tako da mislim da je samo planiranje sadržaja Zdravo 20 je stvarno bilo itekako dobro promišljeno i isplanirano. Pisali smo o temama koje su jako važne i ključne za sve 20-godišnjake. Da, i to iz proverenih izvora. Upravo. Da. Mogli smo da se konsultujemo i sa vama i sa ljudima lekari iz čeptera, sa lekarima. Svaka informacija koja je proverena mogla je da prođe kroz vas. Da, zapravo je i Zdravo 20 izdvaja od svih tih drugih platformi, što stvarno iza svih tih tekstova i informacija stoje neki ljudi koji mogu to da potvrde. Znači, nije nešto što samo je neko napisao, eto tu stoji, stvarno gledamo da taj sadržaj bude relevantan i istinit. I mislim da je to i donekle bio izazov da se i pronađu informacije koje su tačne i relevantne, ali opet imali smo punu podršku celog tima i kad god bi naišli na nešto što možda ne možemo tako jednostavno da rešimo ili nađemo, uvek smo mogli da se obratimo za pomoć i da dobijamo sve informacije koje su nam potrebne. Naravno, uvek je bitno naglasiti da je sve na kraju dana individualno i da ono što je primenjivo, na primjer, za moj slučaj nije za njen. Tako da uvek savjetujemo da se čitaoci, pratioci našeg sadržaja posavetuju sa stručnjacima, sa zdravstvenim stručnjacima u njihovom krugu, ali mi im damo prosto neki uvid i možda ih nateramo da promisle, da se zamisle, da se zapitaju da li su neke stvari aplikabilne na njihov život, da li se nešto odnosi na njih i onda samim tim da oni preduzmu sledeći korak. To jeste negde suština samog projekta, da se komuniciraju istinite, prave informacije i da se daju dobre direkcije za taj neki individualni pristup u rešavanju bilo kog problema iz ovih oblasti o kojima smo pričali, fizičkog i mentalnog zdravlja. Nije uvijek sve tako ozbiljno. Zdravo 20 imaju jako zabavan sadržaj, neretko imaju određene giveaway-eve, različite stvari smo, na primjer, Jana i ja smo dobile na kraju prakse Zombijanin rokovnik. Dnevnik navika. Dnevnik navika, to je odlična stvar, jer zaboravljamo na kraju dana da stanemo i da se zapitamo ili makar dovoljno da promislimo šta sam ja to radio danas, šta sam ja to radila danas, kako sam se osjetila zbog toga, tako da takvi neki sadržaj i templeti koje možete naći na sajtu stvarno pomognu da revidiraš svoj dan, da revidiraš sve ono što si osjetio, sve ono što si doživao i da to nekako kasnije usmeriš na bolje.
I svakako pokriva se jako širok spektar života mladih i stvarno ne govori se samo o zdravlju i fizičko-mentalnom, već i o ljubavi, o prijateljstvima, o odnosima sa porodicom, cimerima i dobro, ostalo, tako da je to... Dobro, u mom svetu to sve deo mentalnog zdravlja. Da, jeste, da, da. Stvarno se trudimo da sve pokrijemo i da Zdravo 20. bude ono ultimativni vodič kroz 20. Ali sad što se i dalje sad tiče prakse i ovoga o čemu mi pričamo, mene zanima, možda je Tamara bolji sagovornik za ovo pitanje, kako da izbalansiramo praksu i fakultet? Kako si ti uspela u tome, je li bilo izazovno ili nije? Volela bih da se vratim na ono što se nam rekla na početku segmenta o samoj praksi. Praksa jeste fleksibilna i u samom procesu prijave i na intervju smo razgovarali o tome, o našim mogućnostima, vremenu kojim raspolažemo, obavezama van prakse. Taj moment fleksibilnosti, pre svega hibridno smo radili, nismo morali svakog dana da budemo fizički u prostoru, čule smo se preko različitih platformi, to nam je stvarno dalo mogućnost da sve ostale obaveze, sve četiri smo studenti i dalje, LAR, na primjer, nije ni trenutno ovde, ta fleksibilnost nam je dala mogućnost da ne postoje prepreke u komunikaciji. Stalno smo se čule, bile smo online, dopisivale smo se, kreirale smo sadržaj, ti redovni sastanci su nam davali uvid u napredak ili šta treba da menjamo, šta je dobro, šta nije. Tako da, taj moment fleksibilnosti je doprineo stvaranju kvalitetnijeg sadržaja. Baš zato što smo imale prostora da se pronađemo, da ispravljamo greške i da radimo na onome što je dobro. Međutim, fakultet je i dalje tu, imale smo ispite, kolokvijume, predavanja, ali smo u dogovoru sa našim koordinatorima imale prilike da uskladimo sve te obaveze. Tako da ja ne bih rekla da smo imale bilo kakvih problema. Sve je bilo stvarno moguće dogovoriti. Ja mislim da je i dobar tajming prakse, jer praksa Jest. Počinje na leto, kada već jenjavaju obavezu oko fakulteta i tih prvih mesec, dva gde si na praksi, to je zapravo i ono najstresniji period gde učiš mnogo različitih stvari, gde treba da se uhodaš u jednu, drugu, treću stvar i tad je leto, jel te, nemamo fakultet i onda već kada dođe septembar, oktobar, mi smo već se uhodale u različite stvari, znali smo koliko nam vremena treba za jedno, za drugo i prosto je onda mnogo bilo lakše da se sve uklopi i da se napravi taj neki balans. Tako da mislim da je i tajming prakse zaista doprineo tome da kasnije kada krene faks, da sve to funkcioniše bez problema ikakvih. Tako da nismo imale baš mislim da bi se i da ostale ove devojke složile sa nama. Baš smo razgovarale o tome i na početku i na kraju prakse i nekako smo došle do istog zaključka i sa početka i sa kraja da je stvarno sve moguće. Ukoliko želiš, ukoliko se dovoljno posvetiš tome, time management o kom smo razgovarali na soft skills treningu, ako sve to uzmemo u obzir, i te kako je moguće. Ja se nadam da vam to nije generisalo neki dodatni stres vezan za obaveze na fakultetu i da ste, kao što čujem, i jeste uspele da uskladite sasvim fino i zadatke koje ste imali ovde i ništa nije trpelo. Tako mi je. Više izgradilo odgovornost. Da. Mislim da nije bilo toliko stresno u pravom smislu stresa, već je samo izazivalo da stvarno budemo odgovorne ne samo prema sebi, već i prema drugim akterima u celom ovom procesu. Da, sigurno nije bilo onog negativnog stresa. Jeste bila dodatna motivacija da završimo nešto na fakultetu ranije, da bismo stigle da uradimo nešto, ali to nije predstavljalo problem ili kao jao, sad moram ovo da radim. Nikad nismo imale taj moment. Da, bilo nam je uvek zanimljivo i nikad nije bilo moranje. Svaki put smo uživale u svemu tome što smo radile. Što, jel te, proizilazi iz svega ovoga što smo pričali kada su Zdravo 20. u pitanju.
Vola bih da zaokružimo celinu, ali bih vola da sve tri odgovorimo na ovo pitanje. Koja je poruka za sve potencijalne praktikante koji bi se prijavili za praksu na projektu Zdravo 20? Poruka je, pa negde se i preklapa sa porukom koju smo iskomunicirali vezanim za prijave, za intervjue. Budite hrabri, uđite u koštac sa zahtevom da kreirate taj video, da sredite CV, da se prijavite na praksu. Svakako vam može doneti jedno novo iskustvo. Ako se ne prijavite, onda ta opcija ne postoji. Može vam doneti novo iskustvo, makar samo u smislu toga da ćete proći kroz jedan proces selekcije i upoznati se sa tim delom, ali ukoliko postanete praktikant, steći ćete izuzetna znanja, iskustva, naučit ćete nešto novo, upoznat ćete i neke nove ljude i neke nove teme. Takođe, sve će to biti zaokruženo naravno i diplomom i pismom preporuke koje mogu da vam budu vrlo značajne stavke za dalje traženje angažmana. Kao što smo rekli, možete dobiti priliku da, za nastavak angažmana. Ali isto tako možete da dobijete priliku da vi doprinesete jednom jako značajnom projektu. Hvala ti, Milice. Volela bih da čujemo i Janu. Pa ja bih rekla da ne treba da se plaše ukoliko ne znaju sve, jer na praksi stvarno imaju priliku da nauče. Ukoliko nisu sigurni u nešto da im je ono top skill, mislim da na praksi će imati priliku i da im neko pomogne i da usavrše sve svoje stvari koje možda nisu ono na najboljem nivou. Tako da, kao što je Milica rekla, treba biti hrabar i ponekad stvarno treba rizikovati i najbitnije je da zapravo želimo to, to jest da budući kandidati žele da budu deo ove priče i iz te motivacije sve može da proiziđe i sve može da se nauči i prosto mislim da na kraju prakse mogu da ostanu samo predivna iskustva i prijateljstva i poznanstva kao što je u slučaju kod nas. Tako da samo hrabro i ne plašite se. Vas dve ste u suštini sve rekle, ali volela bih da dodam da ništa ne može da se poredi sa osjećajem doprinosa široj zajednici koji ovaj projekat nama 20-godišnjacima pruža. Sam taj moment gde znam da sam ja učestvovala u pisanju ovog teksta i kreiranju sadržaja koji će videti mnogo mladih i kojima će značiti, doprineti njihovom svakodnevnom životu, možda im pomoći da reše neki određeni problem ili ih uputiti ka rešenju, neprocenjivo je. Tako da, dobro ste rekle, hrabrost, pre svega istrajnost, sam proces selekcije je neprocenjivo iskustvo, tako da i ukoliko se završi na samom procesu selekcije, ipak ćemo iz celog tog procesa izaći sa nečim pozitivom. Hvala svima što ste gledali još jednu epizodu Zdravo 20. podcasta. Meni je bilo zadovoljstvo kao i uvek. Hvala ti, Milice, što si razgovarala sa nama na ove jako bitne teme. Predstavili smo praksu na jedan jako zanimljiv način. Nadam se da će svima značiti u samom procesu selekcije. Takođe, bili smo poprilično generalni i dali smo dobre savete u drugom segmentu. Što se tiče samog procesa prijavljivanja za bilo koju poziciju generalno, ali želim da ti se zahvalim i što si nas uvela u svet HR-a i tvoje pozicije u Galenici. Ja se zaista radujem sledećoj epizodi i ostanite uz nas. Kao što smo već obećali, imat ćemo sjajne goste. Ispratite nas na svim društvenim mrežama, kliknite like i subscribe, a mi vas čekamo u narednom videu.